Dobar dan. Dobar dan. Vi počnite. Vi želite da ja prvi počnem. Da. Da li često želite da neko drugi prvi počne? Moguće. Da li vam se sviđa tako? Ne znam. Da li više volite da u životu budete list ili vetar? Pa, možda vetar. To govori da biste ipak više voljeli da vi pokrećete stvari, a ne da vas neko drugi uvek pokreće. Zanimljivo. Voleo bih, ali mi je to uvek teško išlo. Zašto? Ne znam. Pokušajte da odgovorite. Mislim da to ima veze sa osjećajem nesigurnosti. Imate osjećaj nesigurnosti? U vezi čega niste sigurni? U vezi svega. U vezi sebe. Onoga što želim. Onoga što mogu. Onoga kako izgledam. Kako zvučim kad nešto kažem. Dobro, ali vjerovatno postoji bar nešto u vezi čega ste potpuno sigurni. Naprimjer, da li ste sigurni kako se zovete? Koliko je 2 puta 3? Koju ste školu završili? Dobro, da, u neke stvari sam potpuno siguran. Kako ste postali potpuno sigurni u te neke stvari? Verovatno tako što to odlično poznajem. Aha, znači kada nešto odlično upoznate, onda ste sigurni u to. Pa da. Znači, kada biste odlično upoznali sebe, svoje potrebe, želje, osobine, vrline, nedostatke, gubitke, onda biste postali sigurni u sebe. Tako ispada. Pa dobro, shvatite ovaj naš rad, ovu psihoterapiju, kao proces upoznavanja sebe, koji će vam omogućiti da na taj način postanete sigurni u sebe i tako postanete vetar. Onaj ko pokreće stvari, jel važi? Važi.